Graviranje na površini stakla jedno je od zanimanja za koje nismo navikli da često čujemo, a koje svakako ima i upotrebni i estetski značaj. Graviranje staklenih predmeta podrazumeva površinsku obradu stakla gde se po zadatom motivu uvezuje i polira kanal odgovarajuće širine i dubine. Jedan od najveštijih koji je svoj posao pretvorio u umetnost je Milan Stefanović Lane, staklograver, čovek koji staklu daje svoju dušu. Počeo sam 47. u 13. godini, mene otac odveo u fabriku. I ja volao sam plavu bluzu, to je ten sam, volao sam da budem radnik. Slabo mi išla matematika u školi, pa me bilo stid, da izlazim na tablu, a ja ne znam, pa me bilo stid od moje drugarice. Ja sam prvi učenik gravernice kao zanat su uzeli. Bravari, mehaničari tamo, a ja graver. Pa što radiš ti, pitaju me oni. Metalci, to je sine s njim u školu. Pa ja rekao, šaram čaše. Pa kakvi to zanat? To nikakvi zanat nije. Ja na kombinalca nosim, tamo su tada, pa im pokazujem nešto. Najveći predmet koji je napravio je bivša Jugoslavija, koja je i osvetljena i koja bi kada god bi došle važne zvanice krasila kancelariju. Stefanović je ponosan što gotovo da ne postoji zemlja u kojoj nema njegovih radova. Grođe se radilo obično, još dezena puno se radilo. I serijski se to radilo, tako je potražnja bila, kupac je tako želao. I postepeno posle davali smo neke dezene, koordinirao sam češće sa dizajnerima, pa smo i neke nove dezene smo tako dali i to je prihvaćeno i tako. Posle se množilo to, puno mi donosili Beograđani i širom sveta moji su radovi otišli i tako. Radio sam i dole i kući ovo što mi donose Beograđani ili svih zemalja. Milan se opredelio za graverski zanat jer se njime bavio i njegov pokojni otac Aleksandar. Njegova supruga Mira crtala je artikle koje su oni gravirali, a u stakleri su radili i njihov sin Nebojša i njegova supruga. Kada je napunio 47 godina, Milan je otišao u penziju. Radio sam do 83. godine. Otišao sam u Kadrovsku tamo da pitam koliko ja, da li ja mogu da stanem da u penziju. Kaže, Lane, možda staneš odmah, kaže, danas. I ja iznenadim šefa, Stipe Gugić bio šef, ja kažem, Stipe, od sutra ne radim. Poljube sam mašinu taj dan, skupili se kod mene, zaplakao sam se i svi su plakali. Pored radionice, Milan Lane Stefanović ima posebnu prostoriju u kojoj je izložio svoje rukotvorine. Naziva je svojom galerijom i ponosno je pokazuje svakome ko kroči u njegovo dvorište. Iako ima 90 godina, Lane svakodnevno gravira i toga, kako kaže, čini srećnim.